Ne ozbiljno. Ne, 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 ne. Nikad, nemoj više. Sad se čuo. Nisam rekao, nisam da nas relaksira i da nas distancira od ozbiljnih stvari koje smo. Ali znači meni je rock and roll ozbiljan. Meni je rock and roll ozbiljan. Evo sad ću da vam kažem iz koje pozicije je ozbiljan. A kad je bio, kad je bio, živio sam najbolje od roka, ajde. E, kad je da mi vređa profesor. Ne dire za starog rokera. Da bude kad je bio iz Crne Gore. A Drita Nabazović? Drita Nabazović, ja sam kao kompliment za njegova neka politička nastojanja i političke poteze rekao da je on pravi roker u ovoj politici. Da. Jer je roker, roker je jedan bunt. On je crnogorski Obama. Ne, sad možemo da se sukobimo oko toga, ali sam svoju kvalifikaciju dobrog posla rekao da je roker. Ajde onda da komentarišemo ovo što smo malo pripričali sa Darkom Trifunovićem. Kako vidite našu poziciju? I Darko je rekao da smo na vreme, da smo pripremali, možda bi sada lakše prošli. Ne samo sa idejom da smo nešto drugo činili, nego da smo i mi ispitali ovo što nam se sada prebacuje, da smo na drugi način to prezentovali, možda nas ne bi dočekao ovaj trenutak sada. E pa, šta bi bilo kad bi bilo? A dobro. Slušali smo mi ceo taj razgovor da ne bi gledao se ove zamarali. Ta vrsta razgovora po meni je korisna i to je naša struka i Darkova i moja. Edukacija. Sad ja treba da kažem, sam 1992. godine napisao knjigu u Bosni i Hercegovini između rata i mira, pa nisu me nikad slušali, bio je rat. Dakle, sad imamo ovu situaciju koju imamo. I ona je, sad ako govorimo o rezoluciji, tačno da govorimo o rezoluciji, o genocidnom nacrtu, čiji tekst još uvijek do kraja nismo videli, i mi imamo tu očigledno dva problema. Sad, kad kažem mi, kao građani Srbije, državljani Srbije, imamo diplomatiju, imamo njene stavove i s druge strane imamo, o čemu i Darko govorio, neku realnost. Što se tiče ovoga što sada radi vlast i diplomatija, rade ono što je nužno. Da li je dobro, pokazat će se. U smislu, jasno je glasanje da će većina ovakva ili onakva podržati rezoluciju, da će rezolucija Generalne skupštine proći, ali ona nije rezolucija o genocidu. Ona je o danu sećanja na genocid, što je vrlo važno. To ima. Tako piše, da. Da, ali ne govorim to suštinski. Sad, pošto smo slušali Darka, pa po tim svežim. Dakle, to je što se tiče vlasti. Da li će sad ona to, pošto imamo pre toga i Savet Evrope, da li će ona to sad predstaviti propagandu, to je pitanje njene propagande, kako će ona građanima sad to predstaviti, da li dva mala šamara u međunarodnoj zajednici, što je moguće, ili će predstaviti kao pobedu, borili smo se, pa nismo uspeli. Pripremljene su obe verzije, ako ja mogu sad kažem sa strane. Ono što je drugi problem, to je taj problem vrlo nepovoljnog rasporeda u međunarodnim odnosima, o čemu i Darko govorio, gdje smo se mi u stvari našli sa našim pitanjima, kao što je Kosovo, kao što... Mi smo se našli u situaciji onog puža ili šta god hoćete u travi, koga travu slonovi gaze. Preko nas se slonovi gaze. Dakle, da pojednostavim, mi ćemo na kraju, naravno, Rusija, Izrael, oni iz svojih razloga neće podržati rezoluciju. Iz svojih razloga. I tu je u redu, svaka država prati svoje interese. E, kad dobijemo taj detalj, da Rusija, na primjer, istrguje da možda bude suzdržana, to će biti vrlo važno za ovdje međunarodnu percepciju, ovu domaću percepciju. Dakle, po meni, rezolucija takva kakva je, ništa se po sadržaju ne razlikuje od rezolucije, deklaracije, skupštine, Srbije iz 2020. osim reči genocid. Reč genocid je mnogo, mnogo, ali to imenovanje se moglo prepoznati u definiciji koja je dala Skupština Srbije, kako je definisala opisno. Ali promenio se kontekst. Šta je promenjeno na domaćem? Ja kao ljudi, kao da, ja sam naučio da slušam i muziku i ljude kad govore, pa i sad ću da završim, da vidimo, mogu da nešto kaže. Čekali smo, ja ne želim, sam penzioner. Ali, ovdje da kažem, kad predsjednik se pojavi, donese kinesku tablu, ja ne samo da slušam, ja zapamtim. Taka mi je, još mi se mozak nije pokvario, i čovjek je lepo rekao. On jednostavno vodi jednu kampanju borbe
pruža otpor specijalnom ratu kolektivnog zapada protiv njega, njegove vlasti, odnosno naše vlasti, sada vladajuće koalicije. Sa jasnim, to je bio prvi red, drugi red napisao, nacrtao, da će biti upotrebljene dve stvari. Jedno je de facto ili de jure priznanje Kosova i tu vam je sada jasnije šta se dešava Savet Evrope i gde će nastati veza u Generalnoj skupštini. I drugo je da, kako vam rekao, pustimo niz vodu Republiku Srpsku. A posle našoj drugi termin i onda je pričao nekim artiljerijama, to ste vi i mi koji tu nešto pucaju i rekao da je glavni u stvari cilj da se marionetski režim dovede na vlast. Dakle, čovjek je otvoreno rekao. Čekaj, mislim, ja sam nesetam ovdje samo jednu poziciju. Rekli ste mi, nek do vas sedne čovjek iz vlasti. Pa nema veze. A vi bliski i otvoreno. Nema veze. Žalim se. Mene, samo mi interese pozicije iz koje pričam. Ja moram sad da ne gubimo vreme. Ovaj čovjek u vlasti ima obaveze, u ministarstvima, ja ne. Ja samo jednu stvar znam, da je Milo Đukanović, kada je počelo Arapsko proleće, sazvao jedan krug ljudi kojima je verovao, ja sam bio tu. I on onim svojim okupljenima rekao Marovićima i sličnim, koji su ga svi naravno posle izdali, rekao, ljudi, mi sada treba da razmišljamo o odlasku sa vlasti. Tako je otvorio sastanak. Sad smo najjači, imamo sve parametre, ali ovo što se dešava, Arapsko proleće, u suštini vezano za dve stvari. Bio pametan čovjek. Skok cene hrane i energenti. Borba energenata, a mi smo se isto našli kao i Gadafi, kako je Milo rekao, u sukobu. Jesu oni ušli u NATO u saglasnost Lavrova, ja, insajder, kad je Lavrov obavešten. Ali Lavrov posle je zaboravio to. Dakle, ovo sam namerno rekao da bi se vratio na suštinu i time završavam. Suština je da sada, kad se sve ovo završi, neće to ništa mnogo promeniti, ta rezolucija sama po sebi. Srbija će biti pozvana i obavezna, ali obaveznost je problematična kod Ujedinjenih nacija, da svakog 11. jula na neki način, i to nije čak ni sećanje, to je reflection days, to su dan, znači, kada vi razmišljate o tome. Znači, prigodni programi koji pravi u Srbiji, ima dovoljno oni koji će praviti. Srbija što bi mogla iz ovog izvući, to je moja preporuka, mislim da je to Darko rekao, to je jedno ozbiljnije izučavanje i prikupljanje svih dokumenata, da ne bi bilo šta bi bilo kad bilo. I ja tu završam. A gospodine Beriša, mene sad zanima najviše, jasno je da je dosta pritisaka sa raznih strana i ništa ne deluje dobro, ali ako ima tračka nade da bi nešto moglo biti u našem interesu, to je zajednica srpskih opština. Jer posljednjih dan, dva, sa više strana je pritisak na Kurtije da se time podhitno pozabavi. Je li to samo za bacanje prašine u oči ili verujete da će od toga nešto biti? Ja nisam sklon da verujem ono što ne može se opipati i ono što se ne može realizovati. Da postoji volja realizacije zajednice srpske opštine, ne bi čekali 11 godina. Svi ti koji su, ajte, 2013. godine garant formiranja zajednice srpske opštine bila Evropska unija. Ista ta Evropska unija koja više ni svoju politiku ne prizna, ni svoju politiku ne vodi, nego potpuno je okrenuta ka jednom nasilništvu u politici. Kad kažem nasilništvo, vidimo kako se ponašala pre nekoliko dana Skupština Saveta Evrope, kada je a priori 10 amandmana što je predstavnica Republike Srbije, gospođa Pilja i njen tim koji su imali, odbijeno. Ajde, tu nisam bio mnogo iznenađen, jer je Srbija bila meta i tema rasprave, ali sam iznenađen u amandmanu vlade Italije, odnosno poslanika iz Italije, koji su jedan amandman imali i to sa jednim pitanjem formirane zajednice srpskih opština. Mi vidimo, prisustvujem da oba bitna organa Saveta Evrope, s jedne strane Evropska unija, s druge strane Ujedinjene nacije, po onome, po postulatima na kojima je to i zasnovano funkcionisalo, vidimo da je došlo do nasilništva. Nasilništvo se upravo gledate. Imate s jedne strane Albina Kurtija, i s druge strane videli smo kako se ponašala gospođa Osmani u Savetu bezbednosti.
jer je do maksimuma zloupotrebljena žrtva u četiri dame koje su bile tamo, jer to nije, to je presedan da vi dovedete nekoga koje je na kom obliku doživjelo torturu, vi dovedete, izlažete te osobe ponovo novoj torturi, a sve to ima, ja ne spadam u grupi onih koji bi rekli, znate, ta rezolucija u Savetu bezbednosti o genocidu, ona pravno nije obavezujuća. Da, pravno nije obavezujuća, ali kada vi budete došli u prilici da vaše dete, vaši unuci, vaša familija mora tog 11. jula da se prisjeća toga, drugo, da deca uče u udžbenicima, da to mora da uđe kao lektira u udžbenicima, da su Srbi genocidan narod. To je izuzetno teška u ovom trenutku. Ja moram samo da pitam. Ja hoću samo ovu konstataciju. Govori se da nikada neće pisati da su Srbi genocidan narod. Na tu terminologiju apsolutno ne moramo da se privikavamo. Ako govorite o genocidu, da vas pitam samo nešto. Ako je ovo upereno samo kao zločin protiv nekih osoba koje su zločin izvršili... To je drugo. To je, niko nije osporio i niko ne osporava da je u Srebrenici izvršen zločin, ratni zločin. To niko. A da je postavila genocidna ideja. Ja poznajem jednog od komandanata brigade koji je ratovao na tom prostoru u tom trenutku, to je gospodin Vinko Pandurović, da je postavila genocidna ideja Srba u tom trenutku, gospodin Pandurović sa svojim jedinicom koji je bio u okruženju Srebrenice, ne bi postupio tako što je otvorio prolaz muslimanskom narodu da prođe. Znači, sama reč genocid podrazumeva uništavanje jedne grupe ili grupacije ljudi na tom. Znači, sve... Ne sporeći da je i jedan... To je sve nešto što pokušavaju da zabašure ovi koji su pokrenuli tu inicijativu. Da li Rusi sa jedne strane, Izraelci, pa u Izraelu je veći genocid napravljen u ovom trenutku nego što je preko 35-6 hiljada koliko ima. A i u Ruandi. Ruanda, da ne govorim. Pa čekajte, zašto zaboravljamo Tuš? 970. Zašto? Svi su to... Radi se o stotinama hiljada ljudi koji su... I onda nađete Srbiju. Srbija u ovom trenutku je izložena jednom frontalnom napadu, gorije od onoga iz 99. godine. Ono što nije 99. godine urađeno. Mi smo tada imali prilike da se branimo. Ja neću uopšte da se upustim u analizu da li da je izvršena invazija pešačka, da je NATO ušao u tadašnju Saveznu republiku. Uopšte neću da se bavim s time. Hoću da kažem samo jednu stvar. Tada smo imali mogućnost da se borimo na frontu paralelno s njima. Danas nemamo priliku, jer danas rade olovke, rade nekakve druge tehnologije koje zapravo za cilj imaju jednu stvar. Naterati Srbiju u potpunosti da se okrene od Rusije. To je jedno od pitanja. I drugo je od pitanja da se deo teritorije koji nisu mogli do današnjeg dana da odcepe, govorimo o Kosovu i Metohiju, znači da to urade u ovom trenutku. Da li će i u kom obimu naša diplomatija uspjeti, da li je zakasnila, diplomatija treba da radi svoje, mi treba da se oslonimo u sopstvene snage, mnogo mi očekujemo da će drugi umjesto nas da urade i to više treba da zaboravimo. Znači svako sa svoje pozicije mora da krene da radi sa svoje stolice, da ide napred, a nikako unazad. Mi imamo puno i vidite, kada slušate... Samo da pitam nešto, ovo mi interesuje. Ako mi kažemo da mi nešto radimo protiv onoga što oni traže od nas, i za to nekako dolazimo u ćorsokaki i u sukob naših želja, interesa i volja, a ako ovoga trenutka, sad gdje god da pročitamo, kažu i za Nemce, i za Italijane, i za Amerikance, da Albinu Kurtiju nekako šalju i te note, napravite... Sprovedite zajednicu srpskih opština. Kako to onda da... A nisu mu poslali note. Oni to kažu tako deklarativno. E vidite šta se događa sa upotrebom dinara. Mi imamo gospodina Obrajna koji je zadnji jučer razgovarao sa gospodinom Kurtijem u Nemačkoj i rekao mu što prije brže. A onda čujemo izjavu gospođe Vjose Osmani kao predsjednici Kosova koja kaže statut zajednice srpskih opština koje je predložila Evropska unija. Evropska unija mora da ide na Ustavni sud Kosova, da to bude 10. 16. je zakazano glasanje u Savetu ministara Evropske unije. Normalno da neće se ništa do toga. I a priori pre toga govori da taj statut u onakom sastavu kako je predložen
da vode računa da Ustavni sud ne treba da ga usvoji. Znači, automatski utiče na Ustavni sud. Meni interesuje kako su oni u toj poziciji, a mi nismo u takvoj poziciji. Pa, mi nismo u toj poziciji, jer smo imali posla i imamo posla. Mi s jedne strane imamo cijelu međunarodnu zajednicu. Mi nemamo neke velike prijatelje koji bi stali na našoj strani u ovom trenutku, jer više ne postoji ni prava, ni pravda. Da vas pitam nešto, ali ovako ljudski da vas pitam. Koliko vam zameraju vaši sunarodnici kada ovako pričate i na ovaj način o emisijama? I koliko je teško? Jer ja kažem, ovde za nas treba svako da leči sebe. I mi, pre svega, Srbi, ovde treba da izlečimo sebe, da budemo bolji, pa ćemo onda i sigurno u nekoj meri biti bolje sagledani. Koliko vam zameraju kada ovako istupate? Posle svake emisije imamo određene poruke koje dobija svugde, jer su sada mreže toliko. Sigurno da postoje te poruke koje se ne slažu sa mnom, zameraju. Tako, ali morate biti realni u jednoj stvari. Ako govorite o Srebrenici, o muslimanima, morate isto tako biti realni i govoriti o srpskim žrtvama u Bosni, konkretno u Podrinju, tamo 3700 i koliko Srba. Znači, isto na Kosovo. Ako govorimo o one četiri dame, zaista, ja ponavljam, to je klasična zloupotreba tih dama, morate govoriti o tome koliko je Srba nastradao. Ajte, pa od 105 žrtava koje se spominju u procesu protiv Tačija, 46 su Srbi. Procentualno, kada uzmemo broj Srba koji žive na Kosovu i Albanaca, onda vidite da su Srbi veće žrtve u odnosu na Albance. Kada posmatramo šta gospodin Kurti radi, pod instrukcijama, jer gospodin Kurti, ako ne treba tu mnogo biti visperan pa da vidite, jer kad Kurti nema šta da radi i kad mu treba nova akcija, prvo ode do Londona, obavi to što ima konsultacije sa Londona. To sad mi romantizujemo cijelo tu stvar. Pa ode tamo, pa se vrati kroz Nemačku i onda imamo, ja to sada u zadnje vreme govorim o administrativnom postupku vlade Albina Kurtija koja podrazumeva pražnjenje Kosova od Srba. Da, moram da pitam, evo sad vas, nebitno, a posjeći idemo da pitam, a ako je sad pražnjenje uopšte ljudi sa Kosova, Srba, Albanaca i tako dalje, često se sada spominje i po brojkama. Različiti je motiv pražnjenja. S jedne strane imamo moje sunarodnike koji idu za novcem, za boljim životom, a s druge strane imamo ovaj deo naroda koji je prinuđen da traži bolji život. Bolji život i oni traži. Izvini, moram tako kažem. Kako i jedna i druga politika? Moje porodice, to se ja kao dete sećam, nastala je čitava Ribnica. To znaju Kraljevčani. To su Vlahovići, Rubežići. To je sve moj dragi otac, kao solidarnost, sa svojima ljudima smeštao, tad je bio uticajan, pomagao je i kasniji patrijarh German. Dakle, ja se sećam tih slika. Znači, mi moramo da shvatimo da migracije uvek imaju ideju boljeg života, sigurnijeg života. Da su one nasilne, što se često dešava, što se desilo 2004. se desilo pred dolazak NATO, jer su ljudi se bojali osvete. Drugo, da li su one motivisane ekonomskim, socijalnim pitanjima, što jeste u ovom slučaju apsolutno da imamo pravu, ali kod Srba. Kosovo je jedno društvo u kome, naravno, svako voli tamo gde smo rođeni. Volim ja moje Kraljevo i sad i Beograd. I ovo Srbe ovakvi kakvi su, nemojte nas popraviti. Pustite. Mi kad bi se popravili, ne bi valjali ništa, liči bi na Šveđane. Ako bi uopšte imao. To je malo kolegi. Nema šanse. A ne. Ovaki, kakvi smo. Ali hoće ovo da kažem, da se vratimo na suštinu. Mislite na ono na lekovitost razgovora. Da, da. To je lepo kad budemo pričali ovako. Kolejne terapije, to u redu. Ali mi posle toga ćemo napraviti različite filmove i priče o tome što je ljudski. I to je neka draž Srbije i neka draž Beograda. A još da kažemo ovako. Idemo prvo zajednicu opština. Vidite, dok je ova galama, mi stalno zaboravljamo da je taj dijalog umro. On ne postoji. U kom trenutku? U kom trenutku je potpuno umro? On je prvi put pao daleko... Preključe, ali nije joj Abanjska. Ne, vidite. Preključe, potpunosti kada su oni... Nemoj da budeš Darko sad, molite, budi Darko. Dakle, idemo ovako. Po meni umro je januara 2017. Kada je Srpska lista ušla u vlast i rekla ne damo Trepču, hoćemo zajednicu opština i dajemo vam većinu.
Od tada se igra igra trgovine i polako se zaboravlja prvi briselski sporazum, zajednica srpskih opština. U ovom momentu je zapravo, sad je malo čudno da ću ja reći da ja branim vlast. Ja branim vlast, ja mislim da ja branim, a ovi aktivisti nek rade svoj posao, samo volim vlast da ne uleti u ovo. U ovo ako uleti. Da mi sponzorišemo ruske i druge rezolucije o genocidu na Rusima, Jevrejima i Jasenovcu. Ali, da završimo 35. Sad se usvaja poglavlje 35. Ljudi, poglavlje, dopune poglavlja 35 su ni antisrpske, ni srpske, ono što su naši pregovarači ispregovarali. To je taj famozni put ka normalizaciji. Ja sam pogledao taj tekst. I kad uzmete onaj prethodni tekst, on ima par uvodnih rečenica i prepričan sporazum iz 2013. Dakle, sad je prepričan sporazum. Tu postoji zajednica opština. Ja sam video Ohridski sporazum. Nije Vjosa Osmani ništa izmislila. Da li se Petković složio, nek to on objasni. Zašto to ide na... Potpuno je besmisleno. Zašto on složio da to ide na Ustavni sud? Jer nije obaveza Kosova bila da donese statut. Nego je trebao upravljački tim da to predloži Kosovo, da da svoje mišljenje. I da onda kad se konstituiše zajednica na prvom svojoj skupštini, to je izvorna ideja. Promenjeno je. Nažalost, naša vlast je učestvovala u tome, ali zajednica opština ostaje kao obaveza. Sad, povežem s ovom drugom, te ja sam rekao, nisam zaboravio. Mi ćemo s jednog dana, mi stalno zaboravljamo, da je briselski dijalog, znači on je u kolapsu. Kad je totalno pukao, pa totalno je pukao posle Banjske. Jer je počeo da ucenjuje, kao da evo, Vjosa sad priča o terorističkim metodama, a počelo je ucenjivanje. Procenilo se sa kosovske strane, a navijali su za to 2 godine, da su Srbi mali Rusi, sve to neko priča u vašoj emisiji, sve to ja da ne ponavljam. I onda 2012. posle Banjske smo se našli u delikatnoj bezbednoj situaciji, ne zbog Banjske, nego je kriza na Kosovu svedena na bezbednost. Kad se svede na bezbednost, NATO i ovi koji ne žive ovde, oni samo gledaju da razoružavaju i da odlažu direktne sukobe. Verujte, ja sam bio u Kosovu prošle nedlje, nedlje ponedljak. To je sve pod policijskim snagama. Imamo takvu komunikaciju sa našim gledaocima. Pod policijskim snagama. Dakle, poenta, šta je poenta? Taj dijalog se odvija na predlog Brisela i Beograda. Nemojmo ljudi sebi da sečemo nogu. Mi smo predložili, možda je to bila, ja sam lično mislim da je Tadića vlast bila najgora u istoriji, ali to je moj lični doživlje, to nije bitno. Ali bitno je da je to sad nama argument. Kada se sada poglavlje 35 pojavi, mi nemamo mogućnost da na njega reagujemo, ali onda slede izveštaj na Generalnoj skupštini. Tu treba da budemo proaktivni. Da kroz to ne više samo izveštaj generalnog sekretara na Savetu bezbednosti, nego na toj skupštini treba da se verifikuju neke eventualne izmene. A treba će. Dakle, po meni, kampanju oko Srebrenice treba tako voditi da se ne posvađamo sa 2/3 u Generalnoj skupštini. Izvinite, to je moj savjet. Ako krenemo ovim putem i drugo dnemo, šta nas sprečava da napišemo istinu o Srebrenici? Ajde da vidimo šta. Kad je Haški sud pravde na tužbu Bosne i Hercegovine rekao istinu, da Srbija nije odgovorna, da je ona propustila neke stvari, ali 2 dana pre Srebrenice, tamo je korpus pod Ojdanićem. Oni pokušavaju i nema tada zločina. Zašto? Šta nas sprečava da napišemo studiju, ovi koji znaju, ljudi koji su učestvovali, da to predstavimo. Kao što sad predstavljamo naše viđenje košara. I da završimo. Vidite, mi tim ratom smo toliko podeljeni. I nacionalni se. I svako ima svoju priču. I to nećete moći, verujte, ja kad sam vidio onaj prvi tekst, to je bilo 85. o stradanju kozaračke dece. Tad sam bio na vrlo odgovornom položaju, je bio u komunističkoj partiji. To bio moj zadatak. Ja sam onda alarmirao Istanboliću i drugim objašnjavao da je vreme da se s tim suočimo i da Srbija predloži izlazak iz SFRJ sa pokrajinom. Dakle, to me obeležilo, ali mi mirno spavam.
Hoću joj kažem, kad se vrate ti duhovi prošlosti, a niste iz obaveze, tu je ta terapeutska, pa činjenice su demo osveženje, jedino, najjače, a ta rezolucija nas, ne da nas onemoguće, nego nas obavezuje. I sam kraj. Zašto 3-4 godine, govorio i Darko, ne može u ovoj zemlji da se dobije podrška, ja znam zašto ne može u NATO, da se napravi objektivna studija mešovitog tima Srbije, Crne Gore i Kosova o stradanjima pod NATO bombardom. Zašto se priče fantazije o nuklearnom, kao se zove, zračenjima? To je naš problem, to je problem naših politika, dugo će ostati. Ova politika, tabla kineska, s njom i završava, je rekla trenutno to, a ja vam kao građanin kažem, dobro došli, kad vam prođu izbori, ajmo da pišemo ozbiljnu, objektivnu... Ajmo ozbiljnu, jednu rečenicu, to je kraj. Jednu rečenicu, zašto možda. Prekjuče, kada je Savjet ministara Evropske unije prihvatio one... kompletan onaj sadržaj koji je iz nemačko-francuskog plana i ohridskog sporazuma, koji nije usvojen ni od strane Beograda i Prištine, nego ga uslovljavlja upravo u poglavlje 35. Zato ja kažem, pa valjda je trebao neko da usvoji te dokumente, pa tek onda da uđu, a on nas će usloviti. To, treba možda se ugledati malo na Tursku, ne žuriti ka toj Evropskoj. Zato ja pričam o Savjetu Generalne skupštine. Da, sad više nije ni pozicija da žurimo kao Evropi, nego je pozicija da nas Evropa pritiska. Tako da. Nemaju obavez da se nam usaglašavaju, piše u prvoj rečenici. Ali mi imamo pomoćni mehanizam Generalnu skupštinu. Odatle je počelo. Zato ja to pričam, sada ne trošio vreme, dolazi divna muzika. Ono što sam shvatio, ali stvarno, evo ja kao svakodnevi iz ove dva današnje razgovore moramo i drugi pristup i drugi ugao i situaciji ovoga trenutka priči na način na koji nam je jedino moguće. A to je boriti se da ta istina bude u našoj... Kada smo došli do pomirenja, malo je falilo, onda su nam dali obe rezolucije i Savjet Evrope i rezolucija Srebrenica. A narodi ovi prostora su bili na korak ka tome da se svi tako mnogo pomirili. Tako mnogi, svakodnevno misli. Zašto? Ali dobro, za drugo. Ne odgovaram, mora se malo još... Idemo, a sad jedna rodoljubiva pesma, sad jedna rodoljubiva, mislim, na srpskom je, ali jedno čisto srpsko ime, Mišel, zbog ovih francusko-srpskih odnosa. Mišel, moj bre. Hvala i puno. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.